Sve varira u tome hoće li biti ili neće. Znači, postoje sve tendencije, pozitivna energija da bude taj centar za vantelesnu oplodnju. Ja se još uvek nadam da ću ga uspeti ostvariti pomoću svojih snaga, onih koji u svemu tome pomažu, ali nažalost postoje i oni koji na razne načine, bilo iz ove sredine ili iz drugih sredina, hoće to da osujete. U svakom slučaju, ako se to ne uspe desiti, nećemo biti prvi projekat koji je propao u maloj sredini, ali nažalost posledice toga će osetiti i građani, što će i dalje morati da idu u druge centre i druge gradove, i što smo propustili jednu šansu da afirmišemo svoj grad koji bi trebalo da volimo i da na drugačiji način gledamo na te stvari. A ono najmanje što ću dugovati građanima Subotice jeste da kažem zbog čega i koga je taj projekat propao.